Glavni akteri u knjizi Gorana Joksimovića Dedeće pesme su unuci Vidan, Damjan i Aleksa. Kroz svakodnevne životne događaje, pesmu i igru, knjiga je dobila čare lepih emocija i neobičnih opažanja. Knjiga je nastala spontano i to uopšte nije ni trebalo da bude knjiga. Ja sam prvo mislio da pesme koje sam posvetio svojim unucima jednostavno odštampam i da njima to ostavim u nekom albumu. A onda se desilo to da su bile neke reakcije koje su mi dale podršku u tom pravcu da odštampamo knjigu. Našao sam sjajnu ilustratorku i evo kao produkt može da se vidi. Mene iznenađuju reakcije. Pre svega odraslih ljudi, još nisam čuo kako reaguju deca, osim naravno mojih unuka. Knjiga je napisana kroz tri celine, jedrenjak, gostinska soba, a umesto pogovora nastao je amanet koji je pesnik ostavio svojim unucima. To su pesme koje ilustruju svakodnevni život i odnos babe i dede i njihovih unuka. I direktno sam crpeo teme iz mog života, iz života našeg zajedničkog babe, dede i tri unuka. Joksimović je kroz ovu knjigu želeo da prikaže da se život sastoji iz harmonije i ritma koji treba da afirmišu estetske i etičke vrednosti.